Dolazi ekipa Futova koji ima dve pobede i možda stanje na tabeli to ne pokazuje da su oni su ispod nas i možda neko pomisli da su oni slaba ekipa, međutim oni su u tih šest poraza prošli sve favorite, da kažem, ostali smo još mi i Zrenjani. Dobro igraju, malo slabije na gostujućem terenu, bolje kod kući, nijedna ekipa se nije naigrala protiv njih, da kažem, osim Vojvodina koji je ubedljivo pobedila s jednom agresivnom odbranom. Tako da je i to naš cilj, da jednom agresivnom odbranom od prvog trenutka počnemo da igramo dobro i što više lakih poena da damo, naravno. Nama je primarni cilj ove nedelje bio da se povratimo posle poraza u Smederevskoj Palanci, pošto smo nekoliko utakmica već izgubili na jednu loptu i teško nam je pao, međutim već smo sve uradili, psihički smo se vratili, spremni smo za ekipu protiv Futove da odigramo. Ovo je zapravo dokaz da svaka ekipa može da pobedi svog rivala, tako da je utakmica, kao što ste istakli, nimalo neće biti laka. Nimalo, možda neko stvarno misli da će to da bude nekih ubedljiva razlika, ne znam šta, ove ekipe su dobre i teško se bore za opstanak, ove što su gore, male razlike u kvalitetu, tako da svaka utakmica mora ozbiljno se shvatiti od prvog do poslednjeg minuta. Što se tiče tima, svi su kompletni, znači Druga Filipović je zalečio tu povredu pod kojom je igrao protiv Smederevske Palanke, sad je dobro i nadamo se da će biti sve okej.